Dragi moji, dobro mi došli na kanal, dobro mi došli i dobro vas našla. Prva, druga ili treća grupa je opcija koju vi birate, izaberite kartu, još dva špila su sa strane, ako treba nešto da se pogleda i da se doda u tumačenju. Hvala svima koji me pratite, ne zaboravite, pretplatite se, zvona sa desne strane i hvala svim mojim članovima i na Ko-fi-u, a naravno svi će se prepoznati ko su mi članovi i hvala članovima na kanalu Ana Secret i na kanalu Ana Ritual. Ljubim vas i volim puno i dobro mi došli, pridružite se i postanite novi članovi. Izaberite opciju koja vama odgovara i koja vama paže najviše. Eto, to mogu da vam kažem. Prva, druga ili treća grupa, temu nisam rekla, tema je... Sad nešto razmišljam. Tema je jedna velika promjena koja nam sledi i šta će se desiti. Nakon jednog perioda mirovanja počinju velike turbulencije, da vidimo u kojim pravcima da idemo i gde da se uputimo. Treću grupu stavim sa strane i negde čeka na čitanje. Drugu grupu takođe. I krećemo sa prvom grupicom da vidimo na šta vi, dragi moji, da se pripremite i šta nam sledi, kakva ta vremena dolaze i u kom pravcu vaša pažnja treba da ide. Prva karta kaže da je lojalnost i posvećenost broj 1, ali isto karta koja kaže planirajte dobro vaše puteve, planirajte vaše buduće ciljeve, odnosno ciljeve koje postavljate, a planirajte ih dobro jer ćete sigurno menjati i prilagođavati. Ova karta može da označava da može da bude nekog sporenja u narednom periodu oko stvari koje su vezane za sporove od ranije, da li je imovina, nasledstvo, otpremnina, da li je neki sudski spor. Znači, budite jako oprezni jer postoji jedna verovatnoća da neko pokušava da iskoristi neku situaciju u kojoj vi jeste trenutno. Karta koja kaže planirajte pažljivo pre preuzimanje akcije i tek tada krenite u akciju. Znači, isplanirajte pa preuzmite akciju, obratite pažnju na detalje, čitam vam samo iz karata. I karta kaže, vrlo važan je, jako važan je tajming, početak nečega. Naime, ja mislim da ćete sve situacije koje rešavate, rešavati iz dva puta i vrlo lako može da vam se desi da se nešto pomera, da se nešto odlaže, da se nešto komplikuje, da nešto dodatno se iziskuje od vas, ali u stvari, šta bih vam rekla, to je izgovor, to je mamac, to je nešto na što bih vas ja upozorila, da iza toga ne stoji ni lojalnost koju karta obećava, ni posvećenost, nego neko igra igricu i pokušava da vas ometa u nečemu u čemu ste vi dobri i što je sigurno za naplatu vama. Da li očekujete naplatu, isplatu, da li je novac u pitanju, alimentacija, bilo koja vrsta sporova, spornih situacija, koje su za unazad, ne znam, 3 godine, 2 godine, godinu, na kraju krajeva nije ni bitno. Mislim da se nešto dešava najvažnije unazad 2 godine i da sada treba da obratite pažnju i da dobro podnesete zahteve, za ono što zaslužujete, za odštetu, za naplatu. Znači, imate pravo za neku odštetu, dodatnu naplatu, naplatu na čekanje, na strpljenje koje ste uložili. Ovo se naravno može odnositi na odnose. Ova karta označava da će vas čuvati anđeli čuvari i da vas neko posmatra šta ćete učiniti i koje ćete akcije preduzeti. Ne bi to trebalo da vas plaši, jer vi se negde vodite nekim iskustvom iz prošlosti. Imaćete jednu osobu na koju ćete se moći osloniti. Vi koji menjate poslove i koji ste negde u nekim nedoumicama u vezi poslova, mislim da će biti izazova na poslu, mislim da će biti neki dodatni provokacija. Ova karta govori da biste u suštini trebali da se opustite. Ovo je dobra karta koja označava i prosperitet i uspeh i nadolazeće dobre ponude koje mogu da budu vrlo važne za vas, gdje ćete se vi razmišljati da li napustiti nešto i upustiti se u nešto novo. Međutim, još jedna karta koja mi može sugerisati da budete jako oprezni je karta pravde, koja samo kaže budi praktičan, ne budi nepraktičan, budi objektivan, stani iza onoga u što veruješ, samo da vidim, trebate se iza, vidi sve strane situacije, sagledi sve strane odnosa, da biste vi doneli neku odluku koja
će biti važna za budućnost, za naredni period. Vodite se nekim iskustvom iz prošlosti i vodite se nekim, pa ne znam kako bi to nazvala, generalnom situacijom. Planirajte na duge staze, makar generalno imali cilj. Ako započinjete neki poduhvat, ako ulazite u neke poslovne projekcije, priče, planove, projekcije drugih, upadate u nečije zadatke, preuzimate dužnosti, dobro pazite čije dužnosti i obaveze preduzimate, jer vrlo lako se može desiti da preduzmete nešto na sebe, odnosno preuzmete nešto i preduzmete odgovornost, preduzmete akcije, a odgovornost je nečija druga. Tako da ova karta govori o vaganju i karta koja kaže pobedit ćete ukoliko zadržite svoj integritet, ukoliko zadržite svoj stav i ukoliko se držite nekih pravila i procedure, na što bih vas upozorila. Ova karta može da označava također veliki uspjeh i prosperitet ukoliko ste u nekim imovinskim odnosima, imovinsko-pravnim odnosima rešavanja. Karta koja nagoveštava da imate priliku da se okućite, da sredite nešto što je vezano za dom, za porodicu, ali isto tako su mi jako, jako naglašena pitanja, pitanja prošlosti. Kao da neka pravda koja je iz prošlosti izostala mora da se zadovolji ili da se reši. I da to nije pitanje vaše želje, vaše volje, nego jednostavno je pitanje situacije. Situacija se nameće jednostavno. Možda ste vi želili da neke neprijatnosti izbegnete, da nekoga možda ne optužite, ne upletete se u neke turbulentne vode, ne uđete u neke turbulentne vode i ne upletete se u neke odnose, ali ova karta je karta koja kaže neminovnost. Karta koja govori malo o sređivanju finansijske situacije, karta koja govori o dobroj naplati. Kaže, da, ova karta govori malo i o samoći i o potrebi da se preispitate, naročito ako su emotivni odnosi u pitanju. Obratite pažnju na sve vrste partnerskih odnosa, naročito ako u pitanju partner kao osoba koja možda ne govori istinu. To može da bude poslovni i emotivni odnos. Zašto to kažem? Možda ne govori istinu. Partner koji priča jedno, radi drugo, ponaša se vrlo neartikulisano. Karta koja kaže saberi se, saberi utiske i tek tada donesi odluku. Karta koja također govori da ćete kupovati poklone, da ćete nagrađivati sebe i karta koja vam kaže nagradite sebe za neko strpljenje i za nešto što vi već posjedujete, neki dar, nešto što je tog tipa. Podarite sebi možda lepo vreme, ne mora samo da to bude neka materijalna stvar. Karta koja kaže kraj izazovnih vremena, ali i početak nekih novih vremena. Taj kraj je kraj koji vi morate pažljivo planirati. Ova karta govori također da ćete vi u zadnjem trenutku, u zadnjem momentu, u zadnjoj možda milisekundi ili ne znam kako se to već zove, znači oni koji se razumiju bolje od mene, uspeti da izbegnete neku neprijatnost, neku možda nezgodu. Jednostavno, na vreme ćete pobeći iz nekih turbulentnog, iz nekog možda turbulentnog i lošeg odnosa. Isto tako, ova karta govori o saznanju i o podršci jedne osobe koja vas pažljivo posmatra. Karta koja govori o oslobođenju, karta koja kaže kraj jednog lošeg perioda, kraj jednog perioda nestabilnosti, nesigurnosti, loših dešavanja, događaja. Isto tako ova karta govori o nekoj selidbi, da ne kažem o tranziciji koja je pred vama, ali u svakom smislu te reči. To može da bude stvarno fizički put, fizički odlazak, može da bude rešavanje problema drugih koji negde vas opterećuju. Deca, porodica, bližnji, voljeni, a i ne morate da imate ni decu ni porodicu, možete da imate sami sebe, rešavate svoje pitanje i u toj tranziciji se suočavate sami sa sobom. Ne zaboravite, ovo je jako dobra karta, karta uspeha, koja podrazumeva da nečega se morate otarasiti i izbaciti onako u vodu. Sada pričam slikovito jer vidim ovu vodu i vidim osobu koja beže sa detetom i napustiti nešto što ste koliko juče smatrali da je sigurno. Karta koja može da označava da vi idete ka nekim mirnim vremenima i da napuštate neke, nešto što ste vi mislili da je sigurnost i stabilnost i što se stvarno ispostavlja da na kraju krajeva i nije. Odjednom vi menjate sliku koju ste imali koliko do juče. Još jedna karta koja opisuje situaciju, šta je važno, šta je bitno da znate.
I šta je ovo što vas upozorava? Ovo je možda i neka neočekivana šansa i prilika da ostvarite vaše želje. Ovo je karta učenja, ovo je karta, ne mogu da kažem počinjenje iz početka, ali počinjenje sa novi početak pod novim uslovima koji neće anulirati ono što ste vi ranije postigli. Ne može da anulira zato što nešto stoji iza vas. Jednostavno, ovo je karta pravde, ovo je karta pobjede, ovo je karta uspeha. Ovo je karta statusa koji ste vi zaradili. Znači, ne može vam to niko oduzeti i nemojte se sekirati oko toga. Karta koja kaže vratiti se u školu, vratiti se na neki seminar, naći mentora. Karta koja isto tako kaže da ćete vi pokazati neka velika interesovanja za nešto novo. Vi ćete biti pokretač situacije za razliku od situacije gdje ste vi bili pasivan posmatrač ili ste jednostavno bili u situaciji da posmatrate, niste mogli da delate i da ste htjeli, nije vam se dalo. Ova karta govori o učenju, edukaciji, o nekoj vašoj veštini. Ova karta govori da je pred vama jedan veliki izazov i jedan period, period koji bih ja nazvala period oslobađanja. Šanse, prilike, opcije se otvaraju ispred vas tek tada kada preuzmete rizik. Moram da priznam da ovdje se negdje rizik provlači kao jedna nota, kao jedna vrsta upozorenja. Jer vidite, ovo je karta naglog odlaska, prelaska, jednog novog načina stila života koji podrazumeva ili selitbu ili raskid ili obnavljanje. Generalno ćete obnavljati kontakte sa osobama sa kojima niste dugo imali kontakte. To ne znači da je ništa negativno. Ne znači da je u periodu nekih retrogradnosti uvijek je nešto retro, uvijek je nešto retrogradno, da je to nešto minus. Naprotiv, to je samo upozorenje da ste možda nešto ranije propustili, da ste možda propustili neki rok, da ste propustili neko viđenje, da ste propustili informaciju koja će biti od bitnog značaja za vas. Karta koja kaže vi ćete se obučavati za nešto što volite, ovaj karta izbora, izbora pred kojim ćete biti u budućem periodu. Da, mnogo toga se ostvaruje u vašem životnom periodu, naravno koji tek sledi, i nešto bih vas negdje upozorila. Mnogo toga se ostvaruje, mnogo toga se stvara kao prilika koju biste vi trebali da ostvarite. Jer vidite, ova karta kaže uživaj u plodovima tvog rada. Težak rad se isplati. Karta koja kaže luksuz, blagostanje. Karta koja govori da uživate u nekoj samoći, u nekoj, pa ne znam, ne mora samo da bude samoće, u nekom preispitivanju da biste preuzeli korake. Ova karta govori o velikom odskoku u periodu koji sledi. I vi koji gledate ovaj video da znate, vama predstoje jako važne dramatične promjene koje nisu dramatične, nego su promjene koje ste vi odlagali i vrijeme je da preuzmete kontrolu nad situacijom. I da znate, saznaćete za neke, pa kako bi to nazvala, neke veštine koje vi posjedujete, odnosno ne bih rekla saznati, osvestit ćete ih. Što se ljubavi tiče, mislim da se pred vama pružaju neke nove prilike i opcije. Vrlo moguće da razgovarate sa osobama iz prošlosti i da odjednom dobijete i informacije i vesti od osobe koje su nisu zaboravile na vas. Možda ste vi zaboravili na njih, ali oni su tu da vas podsete. Nemojte ih zanemariti i dajte im šansu, dajte im priliku. Ha, malo se i nečekajte, malo im ostavite nekako neku situaciju nedorečenu, to je možda jedan izazov. I ne zaboravite, anđeo čuvar vas čuva, a i neko dobro posmatra vaše ponašanje u onom pozitivnom smislu. Da, neko vas posmatra i pazi. I donosit ćete važne odluke za buduće. Eto, u toku snimanja me prekinuo zvuk. To znači da će biti istina ono što pričaju karte, ne ja nego karte. Dobro bi došli na kanal Ana Secret, Ana Ritual. Dobrodošli svi moji članovi. Ukoliko želite, postanite član, podržite rad oba kanala Ana Secret, Ana Ritual i dođite na moju stranicu Coffee Ana Secret, svašta nešto interesantno spremam za vas i imate dodatne videa za pogledati. Naravno, članovi i svi koji me podržavaju. Vrlo jednostavno, u opisu videa dobijete informaciju. Dok ja ovo pričam, ja i ređem karte, znači ne gubim vreme.
i da vidimo šta se to pojavljuje kao važno. Da, vi koji gledate ovaj video, ovo što treba da znate je da vrlo važan period pred vama i da ćete biti u situaciji da dobro razmislite pred izazovom koji ćete imati. Sigurno da će vam biti potrebna podrška jedne osobe, najverovatnije je to žena, majka, osoba koja i ne mora da bude majka, jednostavno je žena neko koji je pronicljiv. Ova karta govori, vidimo crnu macu, maca bo mace su i lukavost i prepredenost i zabava i sreće i blagostanje. Žena koja drži crnu macu, da, to može da označava da možete imati podršku od žene koja je opasna pod znacima navoda, žena koja je prepredena, proračunata, žena koja je uspešna, žena koja je sposobna, pronicljiva, na vreme primeti opasnost i na vreme vas upozori na to. Tako da, naročito, dragi moji muškarci, ćete vi imati sreću kroz takve žene, a i dragi moje žene imat ćete i vi negde podršku od takvih osoba. Ne mora ovo da bude samo jedna osoba, ovo može da bude negde signifikator za više osoba. Od vas će se očekivati neka akcija, neko delanje, neka vrsta odgovora i mislim da vaš odgovor treba da bude mudar. Karta kaže nema šta, sad vidim kontrolisa, da, ovo je žena koja voli kontrolu, u stvari ova karta vama sugeriše da ćete vi morati negde da preuzmete kontrolu nad događajima koji slede, da dobro iskontrolišete proceduru, protokole, neku vrstu prepiske, da li u pitanju posla, da li u pitanju status, da li su u pitanju deca, porodični, znači preuzimanje kontrole, to bi bilo najsigurnije. Imaćete naravno pomoć ili savjet osobe koja vas voli ili osoba koja u vama prepoznaje potencijal koji drugi ne prepoznaju. Nikada ne podcenjujete vašu, da, nikad nemojte podceniti vašu sposobnost da od snova pretvorite u istinu, da se snovi ostvaruju. Da, mnogo manifestacija, dragi moji, vam vidim u ovom periodu sada i naročito nekih manifestacija koje su vezane možda za potomstvo, za građenje porodice, za promjenu u pravcu, životnom pravcu, životnom opredeljenju. Neće se ništa desiti preko noći, ali je dobro da imate jedan input, da imate jednu informaciju napred, da znate da bez vaše podrške, bez vaše akcije, bez vašeg uverenja da se treba maštati i da se treba nekada i prepustiti snovima i nekim možda nepredviđenim događajima i čak izložiti riziku. Sve je to dobro jer vas to vodi u jednu veliku transformaciju. Ispod je karta transformacije. Transformacija koja nije ni negativna ni minus i karta koja kaže a nemate baš mnogo vremena, jednostavno vreme ne radi za vas, radi uporedo sa vama, vreme je vama partner, nije vreme protiv vas. Karta koja kaže imat ćete u životu izazova, ovaj karta koja govori o iskustvima, o transformacijama, karta koja govori o neophodnim promjenama koje ćete vi uraditi. I znate, neko će vas pogurati u neku akciju. To nije ništa negativno, nikakav minus. Podrška, saradnja, kako bih još nazvala, asistencija će biti potrebna. Ljudi koji ne moraju da vam budu bliski, bliski vas možda čak neće ni razumjeti, mogu to da budu ljudi koji su u nekom consulting biznisu, u nekom, daju neke savjete, šta god da su, kogod da su, uopšte nije pitanju profesija. Uklapite u vaše živote jer ovo je generalno čitanje, a za lične čitanje, naravno, obratite mi se za lične konsultacije u opisu videa. Karta koja kaže prekidate jedan sled niz događaja koji je bio nepovoljan po vas i da je jednostavno to stvar odluke, stvar rešenja, stvar stava koji ćete vi odjednom zauzeti i mnogi se mogu negde naći u čudu i iznenaditi odakle to sada vama. Ali sa tim ćete isteći, moram da priznam i podršku. Ovo je kraljica štapova, a ovo kraljica je kraljica pentakla, to ste vi. Da biste započeli tu transformaciju, da biste doneli boljitak sebi, da biste rešili neka sporna pitanja, zakonska pitanja, pitanja legalnosti, nekretnina, posjeda, posla, jednostavno velikih krupnih promjena koje će uticati na vaš život. Početak je
bitan u smislu da bar postavite neke granice. Eto, tu se zapetljah kod početka, a početak je najbitniji. Znate kako započnete neke događaje u životu, pratite početak nekih situacija, događaja i odnosa, takav će biti kraj ili neće biti kraj, jednostavno takva će biti dinamika odnosa. Ova karta govori također da ćete biti možda posvećeni više domu, porodice, da ćete nameravati da ulažete možda u nekretnine, u posjed, ali da će vam se napraviti prilika kroz neku proceduru, zakonsku proceduru, neku opciju koju vi jednostavno imate pravo zakonski. Karta koja govori o entuzijazmu, optimizmu, kreativnosti, ali malo i nestrpljenju. Da, može vas malo požurivati jedna osoba, budite oprezni, ne srljajte u promjene. Ova karta je karta vremena, koja vas već u startu upozorava da nema potrebe da žurite. Sve što rešavate, rešavat ćete u skladu sa vremenom, datom situacijom, datim odnosima. Što je moderno da se kaže, živite u trenutku u kome jeste i prilagođavajte vaše planove upravo trenutku u kome jeste. Ona je karta koja govori malo o vremenu da preuzmete akciju. Evo sad čitam kartu, da, ovo je karta rođenja, karta uspeha, karta koja govori generalno o snovima, karta koja govori o kreativnim projektima, karta koja govori o bogatstvu i o prosperitetu, na što bih vam negdje skrenula pažnju. Bogatstvo i prosperitet je nešto na što biste se vi trebali od ovog trenutka sada fokusirati. Ova karta govori o nasljeđu. Vi koji imate neka sporna pitanja, a pitanje su nasljeđa, da znate da ćete biti sigurno u situaciji da rešavate ta sporna pitanja i da pitanje nasljedstva, vlasništva, nešto što je u tom kontekstu može da dođe na dnevni red i ne bi trebalo da vas plaši. Transformacija kapitala je neminovna, pa čak i vi koji radite u nekim ogromnim za neke ogromne projekte, za neka, ne znam kako bih to nazvala, šta god da je u tom kontekstu, da znate iskoristite priliku, ova prilika se pojavljuje samo sada. Karta koja kaže završavajte ono što ste započeli. Loving you, nemojte žaliti za nekim, nemojte osjećati gorčinu za nekim situacijama koje ostavljate iza vas. Ova karta je karta da neko može da igra na kartu, na kartu možda vaše nesigurnosti, nestabilnosti, sumnje, sumničavosti, slabosti od ranije. Upravo je tu vrlo važno da vam kažem da vi koji budete planirali vašu budućnost, da vas upozorim, završavajte ono što ste startovali od ranije i nema potrebe da ne žalite za nekim akcijama, što je bilo, bilo je. Čega ćete se pridržavati? Nekih logičnih ideja, odnosno logike, logika, misa, praktičnost, ovo je karta mačeva, mačeve su istina. Samo da vidimo ovdje. Dobit ćete vi negde informacije, možda i podršku od osoba, od novih osoba, možda i osoba koji su vas opstruisali. I u takvim osobama vi možete da vidite i podršku, možete da vidite i podršku koju niste imali, pa ćete malo i zazirati. Eto, na vreme bih vas upozorila, budite oprezni kod pravnih stvari i kod tih pravnih regulativa, ako je naročito u pitanju promjena posla i nešto što se posla tiče. Mnogi od vas će preživjeti velike transformacije, namjerno kažem preživjeti, proći kroz to, proživjeti velike transformacije koje zavise od nekih možda većih sistema i vama je potrebno neko navođenje, vama su potrebne informacije. Informacije možete da imate od osoba od kojih se najmanje nadate i u stvari od kojih pomoć ni i ne očekujete. Što bih rekla ovo? Što je također važno, dobro proverite dokumenta, pažljivo proverite dokumenta, kaže review, prođite kroz dokumentaciju koja
je negde možda sporna ili koju možete dobiti i može da dođe do nekih grešaka, pogrešnih procena, ocena. Vi koji nešto treba da procenite, ocenite pažljivo prilikom procenjivanja i ocenjivanja. Samo da vidim, ovo će, kaže, biti vrlo uzbudljiv intelektualni izazov. A ne mislim sad intelektualni izazov. Ovo će biti vrlo izazovno vreme da testirate neke vaše sposobnosti i veštine, ali ne emotivne, nego one socijalne, one koje zahtevaju malo više mozganja i malo više planiranja. Ova karta može da ukazuje takođe da će jedna osoba želiti kontakt sa vama koja nema časne namere i koja igra na kartu brzine, na kartu spletkarnje i na kartu uvlačenja vas u neku spornu situaciju, pa bih vas na vreme, dragi moji, upozorila, čuvajte se osobe koje nešto žele na brzinu, koje žele preko vas da dođu do nečega. Šta god da je to u pitanju. Eto, prilika da vas sada upozorim na takve odnose, odnosno da vas upozorim na takvu situaciju. Takođe, ova je karta koja govori o neophodnom iskustvu. Vi koji započinjete neke projekte, poslove, najverovatnije ćete u narednom periodu imati možda neočekivanu posetu, proveru, samo da vidim... Da, ova karta govori o oslobađanju nekih starih uverenja. To je novina, to je nešto što je novo u periodu koji sledi. Karta koja govori o prekidu, da, prekidu starih uverenja i ulasku u nešto novo. Imaćete podršku dve osobe, a jedna osoba tipa nekog prevaranta ili nekog lupeža će biti oko vas koji će pokušati na brzinu da vas negde možda i prevari, možda i da koristi papir, dokument, koristi nešto tog tipa da bi vas na brzinu odvukla fokus od suštine. Mislim da ćete imati ipak jako važnu poruku i podršku jedne žene koja je stabilna. Da znate, vodite se snovima, pazite na vaše snove, odnosno dobro ih tumačite. Naravno, tumačenje snova je posebna priča. anasecret.net je moja stranica i sanovnik. Ukucajte moj sanovnik, anasecret.net sanovnik, i saznaćete mnoge informacije koje se tiču snova. Baš će u sanovniku možda biti rešenje neke vaše situacije. Pazite na vaše snove, to je poenta priče. I da, ova karta govori da vi oslobađate jedan deo sebe koji ste možda već duži vremenski period, pa ajde da tako kažem, kako bih to nazvala, gušili. Možda je to najbolje rešenje za vas da oslobodite sebe i da započnete veliku transformaciju. I ovdje je bio poziv i ovdje je bio prekid, znači ostvarit će se ovo što sam ja čitala u kartama, a vi dođite na kanal Ana Secret, Ana Ritual, pretplatite se, dobro mi došli, dobrodošli na Ko-fi, moju stranicu, postojem posebna videa, pratite me, u opisu videa su linkovi i naravno postanite član ukoliko želite da podržite rad ili kanala Ana Secret ili Ana Ritual ili oba kanala, dobro mi došlo. Svi na moju stranicu i na moje YouTube kanale. I krećemo u čitanje i ja se nadam da neće biti prekidenje. Ako prekine poziv, da znate da se sigurno stvaruje ono što vidim. Karta koja kaže obnavljanje, obnova. Ova karta govori o velikim izazovima pred kojim ćete biti i pred nekim preispitivanjem, ispitivanjem i pred nekim velikim pozivom. Sigurno da ćete neki poziv dobiti od velike važnosti. Poziv tipa svedočenja, tipa objašnjavanja situacije, tipa razgraničenja, tipa rešavanje spornih pitanja po svim mogućim nivoima. Nekretnina, alimentacija, posed, vlasništvo, naplata, dugovi, mislim, svašta nešto ovde može da bude u pitanju. Jer ova karta kaže generalno ponovo aktivacija prošlosti, ali u smislu da se ta prošlost najzad oslobađa, da vi negde imate i razumevanje i opraštate, ali je vreme da se usmerite ka nekom novom pravcu. Ova karta govori da ćete dobiti poziv, informaciju i vest koja će vas obradovati, ali će vam uneti malo i dozu straha, tenzije, nervoze, jer se suočavate sa nečim što je možda dugo stajalo u vama. Možda neki strah od susreta, možda
neka nejasna situacija, odnos od koga ste duže vremenski period bežali, a sada je vreme da se suočite. Ova karta govori da ćete vi biti pred izborom, ali isto tako ćete saznavati mnoge istine koje će vas itekako zbunjivati, da ne kažem da će vas dovoditi u stanje da gledate da li, kako vi to nešto ranije niste primetili. Pa nije se dalo da se primeti, ili možda ste namerno pokrivali neke odnose i niste želili da inicirate neke sukobe, konflikte. Ova karta govori jasnoće, u vašem životu je svrha i sve u srcu i iz srca radite i srca činite, to je pravo, to je poenta priče. Također može da vas ova karta upozori, sa sljedeća karta koja vas može upozoriti, da budete jako oprezni i da pravite mudre izbore. Ova karta govori da je pitanje vaše sreće i vašeg zadovoljstva, da mnogi mogu pokazati i za tu zavidnu crtu, ljubomornu crtu, i karta koja kaže izbegavajte ljubavi, odnosno ljubavne odnose i priče koje su nekog privremenog karaktera, koje ne obećavaju ništa na duge staze. Privremenost kao emociju nije to dobro, ali isto tako i ljude koji su takvog nestalnog karaktera i koje vole nekako sve na brzinu, sve sad i odmah, izbegavajte ljude koji nemaju integritet, koji nemaju stav, koji nisu lojalni, nisu sigurni. Izbegavajte osobe koji se možda i kockaju sa tuđim životima, moram da kažem tu grubu reč, ali ima ljudi koji koriste svoje moći da bi nešto ostvarili preko vas ili preko nekog drugog. Čuvajte se osobe koje rade loše stvari drugim osobama. To ne znači da sutra ne bi to uradili vama. Upravo karta kaže izbegavajte osobe koji nemaju svoj stav i koje imaju nešto sporno u svom statusu i u svojoj prošlosti, o kojima postoji neka priča, a ta priča je istinita, uopšte ta priča nije lažna. Tako da izbjegavajte osobe koje se mogu navesti na pogrešan put i uvesti u pogrešan pravac i negde vas voditi ka nečemu što je negativno. Isto tako, nemojte verovati svemu što vidite i što čujete. Ova karta označava pobedu. Da, ova karta govori mudar izbor koji donosi priznanje, javno priznanje, uspeh, promociju, nagrade. Ova karta govori o školarini, ova karta govori o uspešnom obavljenom poslu, ova karta govori o prilikama da se vi poslovno negde uzdignete, ali isto tako i opstrukcijama možda kolega, saradnika, i koje vidite i koje ne vidite. Budite pažljivi što se tiče društvenih mreža, jer mislim da možete na neki način izazvati i isprovocirati ljude koji nisu častivi, da jedva čekaju da vas negde opstruišu. Karte koje možete označavati da ćete saznati za neke prevare i marifetluke i ne znam kakve stvari koje je radio partner, bivši, sadašnji, nije ni bitno. Svakako ova karta označava prošlost. Šta god je bilo prošlosti, vi saznajete ovog trenutka sada, od ovog trenutka sada, i imate jasniju sliku. To je dobro upozorenje, jer vidite, ova karta može da kaže, može da bude izazov. Da ne činite stvari koje ste činili po inerciji ranije, nego da budete oprezniji. Naravno, kada ne činite nemudre izbore, dobijate kao rezultat pobedu, dobijate uspjeh, dobijate nagradu, dobijate priliku. Ali vodite računa, vi koji ste pred nekim velikim životnim prekretnicima u vezi posla, statusa, naročito u maternoj sferi, vrlo lako se može potkrasti pitanje dozvole, licence i nečega što je tipa provera. Pa vi ćete proveravani na ovaj ili onaj način, iako vam možda kažu da nećete, lažu, ne govore istinu. Karta koja kaže dobro upravljajte vašim resursima, ova karta govori o naplati, ova karta govori o sređivanju situacije, ova karta govori o pomoći ljudi koji su vam do sada pomagali, koji su, na koji ste se do sada mogli osloniti, što naravno vi očekujete i dalje i što će se dešavati. Samo da vidim, ova karta govori o primanju novca, o uspehu, o dobroj plati, o emocijama, o pametnom biznisu, pametnom business, smart business decision, mudroj poslovnoj odluci, ali ne brzajte, ne donosite brze odluke. Karta koja kaže
da ćete možda gledati stvari i crno i belo, pa naravno ćete gledati stvari ako imate iskustvo koje ste imali iz prošlosti. Takođe, ova karta ovde vas može ujedno upozoriti da ćete biti na nekoj prekretnici u odnosu ili da sredine nema. Pa bih vas na vreme upozorila, nemojte dozvoliti da neko vaše oklevanje shvati kao da ili kao ne. Budite jasni u odlukama. Karta kaže, pratite vaše srce i pokušajte da budete srećni, pratite vaše srce pre nego što želite da budete srećni. Kako da vam kažem, srce daje odgovor i negde je srce to koje vas vodi da biste vi bili srećni. Negde se više oslonite na srce nego na razum, ajde tako da prevedem. Da, ova karta govori malo o nekom pretvaranju. Čujete se ljudi koji se lažu, pretvaraju, koji glume, koji žele vaše okruženje, žele vaše, da budu okruženi vašim društvom, žele vaše okruženje, žele možda vašu društvu, vas u društvu, žele vas kao status, kao privilegiju, žele vas, u svakom smislu vas žele. Iza toga postoji neka namera, iza toga postoji neki plan. Pa slušajte, da je plan najbolji na svetu, da je plan da vas neko oženi, da vas neko veri, da se udate, oženite, da stvarate zajednicu. Iza toga postoji nešto što mi je zamagljeno, nešto što mi nije jasno, nešto što bih vam rekla obratite pažnju, naročito kada vidim ovu kartu ovde koja kaže lupež i laž i krađa. Iza toga postoji možda i da je partner sumnjičav u vas i da sumnja, ali sa druge strane karta koja vam kaže budite i vi sumnjičavi i vi zatvorite neke informacije, protok i dotok nekih informacija, pa tako ćete znati u stvari pravu istinu. Tako možete da se vi vodite u neku pobedu. Karta koja govori o previše analize, pa dobro analizirati ako imate šta da analizirate. Mislim da ćete imati negde situaciju da analizirate neke buduće akcije i planove. Dobro se posavetujte sa ljudima koje verujete, u kojima verujete, u kojima imate poverenja, jer mislim da će biti i onih koji će vas navoditi na davati pogrešne informacije s kojih vi možete da izvučete pogrešan zaključak. To je poenta priče. Karta koja kaže oslobađanje, karta koja kaže krajevi vode ka novom početku, potrebno da da oslobodite se situacije i ljudi koji vas zadržavaju, koji vas drže na jednom mestu i koji vas sputavaju, koji vas hold back, koji vas zadržavaju, zaostajete. Čuvajte se osobe koje bi vas, upravo neko može da koristi tu neku vašu nesigurnost, nestabilnost, neki možda vaš strah, sumnjičavost, dozu podozrenja koje imate. Čuvajte se osoba koja vam stalno unose neki nemir, sumnju, šta će biti, a kako će biti, pa nećete znati šta će biti ako se ne upustite u to, ako se ne upustite u izazov. Budite oprezni prilikom pravljenja svih mogućih planova sa osobama koje imaju lošu reputaciju. Ta loša reputacija svašta može da znači. U svakom smislu je loša reputacija u pitanju. Ljudi koji su nešto stekli na brzinu, na prevaru, na ovaj ili onaj način, jednostavno ljudi od kojima se priča. Priča na svakodnevnom nivou, u vašem mikrosvetu. Znači, nije to neka velika priča, neki veliki spektakl, nego jednostavno ljudi u vašem okruženju koji se u suštini kite tuđim perjem i koji koriste neznanje drugih ili koji pokušavaju da vaše ćutanje i vaše ignorisanje ili vaše ne odbijanje da pretvore da ste vi na nešto pristali. To se često dešava kod manipulativnih ljudi. Čuvajte se manipulativnih osoba koje bi preko vas nešto ostvarile. Naročito ako su u pitanju emotivni odnosi, to se odnosi na emocije. Mislim da ćete vi saznavati istine, ali sukcesivne, razne istine, i da vas one neće šokirati, jednostavno će vas pripremiti za jedan budući ciklus, jer ne zaboravite, ovo je karta dobrodošlica, ovo je karta oslobađanja, ovo je karta novog životnog perioda, ali taj novi životni period dolazi kada se vi suočite sa nekim minusom, kada se suočite sa nekim nefer odnosom, kada razotkrijete možda neku prevaru, kada razotkrijete neku bilo koju priču.
bilo koji odnos da je u pitanju kada ga vi razotkrite. Ova karta označava negde dvoumljenje, nesigurnost, nestabilnost, znak pitanja. Ova karta kaže i neodlučnost. Nemojte dozvoliti da budete neodlučni šta god da je u pitanju. To mi je negde upozorenje. Evo, upravo se javio zvuk i upravo je bilo upozorenje, dragi moji. Karta koja kaže odgovornosti koje budete prihvatali će biti nove. Karta koja kaže oslobodite se osoba koje vas zaustavljaju i dobrodošlicu želim novim osobama. I da, mnogi stvari više nećete vidjeti crne i bele, nego ćete vidjeti u pravom svetlu. I ovo je karta jednog novog početka koja podrazumeva eliminaciju osoba koje su vas zaustavljale, koje su vam donosile minus. To mogu da budu i ljubavni, i emotivni, poslovni odnosi, ortački poslovi, negde pitanje kredita, dugova, sve to nekako sukcesivno dolazi da se jedno po jedno reši, razreši i završi. Ovo bi bilo čitanje, dragi moji, čitanje za sve vas koji ste izabrali ovu treću grupu. Budite oprezni jer sada je na potezu neki vaš potez koji mora pokazati osobama koje nisu fair, korektne prema vama da vas pripreme za novi jedan važan životni period koji vam sledi. Sada je u pitanju vaš potez protiv osoba koje su vas možda zaustavljale, blokirale, smetale. Ko zna iz kojih razloga? Možda iz sebičnih, emotivnih razloga, možda čak ne i sa nekom namerom, ali su vas svakako zaustavili. Vreme da stvari vidite da postoji boje, ne samo crna i bela, već i siva. Imaćete izbor, imaćete mogućnost, oslobodite se i krenite napred. To je poruka i u sve tri grupe sam imala prekide i to je istina, da znate. Ovo će se ostvariti, dragi moji. Hvala vam što me pratite, hvala što ste tu. Ne zaboravite, ukoliko želite da podržite moje kanale Ana Sikra Tana Ritula, pridružite se, postanite član i dođite, postanite član i na stranici Coffee Ana Sikra. Imam specijalna videa za vas. Ljubim vas, vaša Ana, i vidimo se u nekom drugom videu.